Zdravo svima, dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo jedno predjelo sa špagetama. Prvo ćemo staviti vodu da se kuva i dodati malo soli. Nasackat ću nekih 40 do 50 grama šunke. Narandat ću zatim oko 60 grama sira. Zatim ćemo da razbijemo jedno jaje i da ga umutimo. U jaje ćemo zatim dodati nekoliko kašika ulja. Evo recimo 3 kašike će biti sasvim dovoljne. Pa dodati polovinu ovog sira, otprilike znači. Polovinu znači dodajemo u smesu sa jajima, a polovina će nam trebati za kasnije. Premešat ćemo. Za ovaj recept ću koristiti matini špagete. Dodat ću malo manje od pola kesice. I kuvajte ih al dente nekih 9 minuta. Kada su se špagete skuvale, ispraćemo ih u hladnoj vodi. Biće vam potrebni kalupi za mafine koje ćete ovako jednostavno malo da nauljite. Uzet ćemo zatim pomalo špageta i ovako stavljati u ove kalupe za mafine. U svaku korpicu ću zatim da dodam malo kečapa. Zatim ćemo svuda staviti pomalo ove naseckane šunke. A zatim ćemo da iskoristimo i drugi deo narendanog sira, pa da ga dodamo ovako preko svakog mafinčića. I ja ću na kraju svuda posuti pomalo origana. Zatim ćemo ubaciti u već zagrejanu rednu i peći dok lepo ne porumeni, nekih 20 minuta će biti dovoljno. Evo nakon nekih 20 minuta izvadit ću mafinčiće. Tada! I evo, dragi moji, pogledajte kako su lepo ispali, mogu da posluže kao odlično slano predjelo.